Dobar dan! Gledate Glas života. Naš današnji gost je sveštenik Ligorije Marković, paroh crkve Svetog Konstantina i Elene. Pričamo o tome šta je vera u savremenom svetu i šta nam zapravo crkva danas nudi. Pomaže Bog. Bog pomogao. Pozdrav svima i blagoslov Božji. Evo, rekla sam već tu najavu da želim zapravo da pričamo o tim savremenim stvarima i veri u svemu tom, ili obrnuto, savremene stvari u veri. Pa, ovaj svet danas u kome živimo je naš svet, tako da svaka priča o našem životu danas, mom, vašem, onih ljudi koji gledaju, je priča istovremeno i o ovom svetu i o čoveku današnjeg sveta i onome šta mu se dešava, a istovremeno, pomalo paradoksalno, nosi sve ono što bismo rekli da je zastarelo, zato što sadašnji trenutak nije prosto datost i neka forma koju smo primili sa strane, nego je trenutak u koji smo stigli nakon jednog istorijskog putovanja i raznih procesa koje smo u njemu proneli i doneli i kojima smo došli u ovo stanje u kome se danas nalazimo. Tako da poznavanje sveta i čoveka danas podrazumeva poznavanje i onih procesa kojima smo dolazili do njega, što nažalost danas većini ljudi ostaje nepoznato i skriveno, a savremenost mu prezentira i kao nepotrebno, zato što je danas upotrebnost i funkcionalnost u svetu, a ili i samog sveta u kome živimo, nešto što je vodilja za odluke i ponašanje današnjeg čoveka, pri čemu nas svakodnevnica neprestano pominje da to nije tako i to često čujemo sa raznih strana, kao ne znam, Glas o ekologiji, da je on održivi razvoj, da smo napravili civilizaciju koja ne može da opstane ovo kako jeste, pa onda u okvirima te civilizacije koja ne može da opstane smišljamo različite načine na koje ćemo uspeti da to ubrzano propadanje sveta i čovečanstva sa njim zaustavimo time što ćemo mi otkrivati nešto, pri čemu nam je svima očigledno da nešto ne valja. Ne samo ovde, znači gde god se okrenemo širom planete, mi možemo da osetimo isti duh koji vlada, koji je saobrazan ovome duhu globalnog. A istovremeno taj duh otkriva drugu stranu, a to je strana ubrzanog propadanja i nestajanja onoga što se zove resursa. U stvari nije resurs, nego je postojanje sveta i čoveka zajedno. Vi ste pomenuli propadanje. Društvo se menja, civilizacija se menjala, a šta je sa verom? Šta je zapravo sa crkvom danas? Šta danas znači živeti po Hristu? Pa sad, znači, to je toliko veliko pitanje u smislu. Vera je pratila čoveka od njegovih najstarijih dana. Kako se čovečanstvo menjalo, tako su sami ljudi posmatrali svoju veru na drugi način i pokušavali da joj nađu ne mesto u sistemu u kome su živjeli, nego da se odrede prema sopstvenom odnosu prema veri. Šta sam želeo da kažem? Odakle vera u čoveku, to samim ljudima nije bilo jasno, jer zaista jeste na najtajanstveniji način. Interesantno je, sad da naprimjam ogroman rez od hiljade ili miliona godina, nije ni bitno. Trenutno, na početak 20. veka, kada je sociologija na zamahu i kad se društvo posmatra kao splet socijalnih odnosa, znači kroz empirijsku stvarnost, i interesantno je da su svi veliki socijalni mislioci iz 19. i početka 20. veka verovali u to da je vera sastavni deo nerazvijenog čovečanstva i da čovečanstvo bude došlo do ovoga kako je danas, na primer, jer mi smo svesni u kojoj hiperbrzoj tehnološkoj revoluciji živimo i da ne možemo ni da pratimo mi u sobstvenim životima u nedelju dana ili 10 ili 20 ili mesec ili godine, koliko se promenilo samo vaš i moj život od trenutka kad smo se, na primer, prvi put sreli, u kom smo svetu živjeli i kakav je današnji, a to je samo pre, ne znam, 10, 15, 20 godina, to nisu neki vremenski rokovi u kojima je moguće uhvatiti celokupnu promenu. Oni su verovali da će vera nestati, zato što je vezana sa civilizacijom i sa napretkom čovečanstva. Onog momenta kada više vera, Bog nisu jedini izvori našeg saznanja, kada znamo da su vremenske nepogode, zemljotrosi, raznorazne
te katastrofe prediktibilne i da mi možemo da ih izbegnemo, utičemo na neki način. Tog momenta više smatrali su vera neće biti potrebna. Međutim, paradoksalno, upravo kad se povećao taj tehnološki napredak, a to je u drugoj polovini 20. veka, nenormalnom brzinom, znači ovom zaista, da u roku od jedne generacije svet više ne izgleda, ne jedan put isto, nego 10 puta različito ili nekim drugim velikim brojem, tad se vera opet pojavila, pokucala kao nešto što se pokazuje da najveći broj stanovnika na zemlji i dalje verujući i sve više verujući. Ono što je izgubilo, izgubile su institucionalne crkve koje su više od 15 vekova formirale ono što se zove zapadna civilizacija i koja je, ako to danas možda deci koje rastu nije jasno, formirala čitav svijet zato što se preko kolonijalizma raširila čitavom planetom i zapadne sistem vrednosti prenela kroz sve te zemlje, vršeći ono što danas zovemo globalizam, a čiji su samo poneki sadržaji ono što se, ne znam, u naučnim pojmima zove postliberalizam, postfordizam, postgenezijanstvo, ima tu odrednicu post, odnosno da je došlo posle nekog vremena u kom smo mogli da definišemo jedinstvene izvore, a danas tih mnoštva izvora ljudskog identiteta više čini nemogućim da definišemo ni šta je, a kamoli da možemo da ga odredimo. I onda smo svi svesni da ne postoji čovjek koji može da drži celokupnu civilizacijski napredak u svome umu i u svome poimanju, i čak pošto postoje izmišljene stvarnosti, ne samo poput ovih virtualnih medija, nego poput poruka koje primamo i više ne znamo da li su naše sopstvene želje naše ili su naučene putem slika i predstava koje smo primili kroz odrastanje, obrazovanje, opštenje, tako da više mi praktično i nismo svoji, a najčešće nismo svesni da nismo svoji. E sad, hrišćanstvo koje je 15 vekova formiralo tu zapadnu civilizaciju i čoveka koji je iz nje izašao, je po prvi put u takvoj poziciji da više nema ne ta prava koje je imalo, nego nema tu vrstu uticaja na čoveka na koji je moglo da ima tokom tim perioda. Neko će mnogi od tih uticaja danas proglasiti lošim, posmatrujući opet kroz ono što mu se prezentuje kroz medije, kroz popularne filmove, na primjer, kroz mnoge naučne otkrića, mnoge stvari ti su zaista istinite, ali tumačenje toga daje im vrednost koju oni verovatno nisu ni imali u periodima kada su nastali. Pa danas kad mi kažemo hrišćanstvo, mi prvo pomislimo zaista na krvave ratove koji su trajali, koji su se hrišćani međusobno bijeli prvo u krstaškim ratovima kada je zapad došao na istok i razrušio celo jedno carstvo, to je istočno rimsko carstvo, pa onda se setimo perioda reformacije i onih velikih ratova 30-godišnjih ubistva, tako da kad hoćemo da kažemo danas u Evropi da smo mi na hrišćanskim vrednostima utemeljeni, onda te hrišćanske vrednosti su zamućene tim verskim ratovima, ubistvima i lošim postupanjem, a što je samo jedan od sadržaja onoga što je hrišćanstvo ostavilo, najlošiji, najtragičniji, ali opet, ako pogledamo iz ove naše perspektive, mi ne možemo da ocenjujemo to vreme iz ovog trenutka. Znači, svako vreme se ocenjuje iz večnosti, tiče se čoveka i njegovih odgovaranja na izazove koje je imao, a istovremeno tiče se postavki tog vremena u kome je nastajalo. Znači, sagledavanje danas i davanje ocene, to je kao kad danas pokušamo, ja, na primjer, da tumačim svoje ponašanje u mojim 20. godinama. To ponašanje mogu da tumačim i da shvatim jedino iz pogleda 20-godišnjaka kako sam bio, a ne iz ovoga sada. E tako isto je u odnosu na istoriju i istorijski kontekst je nešto što ga daje odgovor o tome kako, šta i zašto je bilo, a istovremeno ga ne apsolutizuje. Tako da naše znanje i svest o tome da ne postoji konačnost nijednog istorijskog perioda treba da nam pomogne i danas kad se određujemo prema svetu u kome živimo, da shvatimo da je to pozornica u kojoj vera nastupa i pokušava da da svoje odgovore na način na koji su najbolji mogući i podrazumevaju najveći trud da sopstveni. Kako to da znamo šta je naše od tih svih slika, šta nam je nametnuto? Pa, sad tu je, kad čovjek živi Hristovom verom i dođe u veru, onda on ne sme da živi predstave i slike onoga što jeste vera, nego da se zaista prepusti tome. Prepustiti se tome, to znači
živeti bogoslužbenim životom i stalnim prebivanjem sa Bogom, što je nešto što čoveku koji nije u tome izgleda kao puko fantaziranje, ali vera nije ni umetnost, ni kultura, niti je to učenje, niti je moral, niti je norma. Vera je nešto što je izvor svega ovoga što sam rekao, ali vera je zaista hrišćanska prebivanje čoveka zajedno sa Bogom, što je stiglo kroz spasiteljno delo Bogočoveka Hrista i dato nam je kroz evanđelje i bogosluženje, pri čemu jedno u drugom se sadrži. Nije bilo prvo evanđelje, pa je nastalo bogosluženje, niti prvo bilo bogosluženje, onda je bilo evanđelje. Hristos je sam i evanđelje i bogosluženje i opštenje čoveka sa Bogom. I zato danas, kad čovjek kaže ja verujem u Boga, onda se uvek setim, ne znam, ranijih pisaca crkvenih, koji kažu, nije bitno da li veruješ u Boga, nego da li veruješ u Boga evanđelje, jer Bog evanđelja je taj koji nosi jednu jedinstvenu, specifičnu poruku, jedinstvenu u svim svetskim religijama i sa svim onim učenjima koji su pristekla i zato je meni to poruka najjača. Neko će uvek u istoriji religija tražiti šta je zajedničko, šta je slično, šta, pa ne znam, će neko u psihologiji govoriti da su to neka ova opšta sećanja čovečanstva. Kad čovjek živi time, on zaista zna da nije tako i da to ubeđenje nije empirija koje možemo sada prebrojimo i da utvrđujemo da li je to 5 ili 7 ili da li da dajemo statističke odgovore, ali je da je sila koja preobražava je svedočanstvo. Kad god čovjek živi tako, on zaista preobražava svet i realnost u kojoj se nalazi. Tako da to znanje koje ste me pitali je nešto što u stvari izvire iz vas, iz vašeg odnosa sa Bogom, zato što ste sebe onda pretvorili u instrument. Ali ne instrument bez vaše volje. Celokupan vaš sadržaj je onaj sadržaj kojim se svira melodija u ovom svetu. Vi samo ga prenosite. Znači, vera je onda i volja. A danas u ovom modernom kapitalističkom društvu, kako ako je jedna jedinstvena poruka, kako crkva gleda, na primjer, na sadašnju porodicu, brak, prijateljstvo? Pa, ja, kad kažete kako crkva gleda, ne postoji ni jedno zvanično učenje, recimo naše pomesne Srpske pravoslavne crkve, iz koga bismo mi mogli da izvadimo definicije. Neke pravoslavne crkve su pokušale da daju, kao što je Ruska pravoslavna crkva. Rimokatolička crkva ima svoje učenje o tim temama. Ono što naša crkva pravoslavna, kada govori o identitetu čoveka, ona ga prevashodno temelji na onome što sam malo pre rekao, bogoslužbenom odnosu čoveka, tvorevine, a to je svet, i samog tvorca, odnosno Boga. Kako je to moguće? To je moguće samo u Bogu čoveku, Hristu, u kome je došlo to spasiteljno delo, a onda sve što u zemaljskim institucijama izvire, izvire iz toga. Znači, porodica nije prosto porodica, to je jedinstveni savez opet Boga i čoveka. I onda kad se krene kroz biblijsku priču od stvaranja čoveka i o tome kako je nastala žena, što je često tokom istorije korišćeno da se kaže, žene na nižem položaju od toga, a onda kad se to pogleda kroz, na nižem položaju čoveka, a kada se pogleda kroz prizmu Novog Zaveta i Evanđelja i poslanica koje su pisane u Novom Zavetu, gde jasno piše, pokoravajte se jedno drugom, slušajte jedno drugo. Jasno je o čemu priča. Priča o onom prvobitnom jedinstvu gde je čovek bio jedan, pa je iz njegovog rebra u jednom snu nastala žena, po reči, jer nije dobro da čovek bude sam. Znači, to je jedinstvenost i celovitost čoveka koja počiva u dvoje, da dvoje budu jedno. Pa kaže, ostavit će čovek oca i mater svoju, bi privezati se ženi, bit će jedno telo. Ne kaže, bit će jedan duh. Jer smo svi u tom jednom duhu, ali duhu koji nije duh propadljivosti, nego je to duh večnosti, duh istine. To je taj sveti duh koji je Hristos
nam je obećao da će biti sa nama od trenutka njegovog vaskrsenja, a koji je u stvari duh kojim je nastala čitava tvorevina. Sve priče su vrlo logične, vrlo povezane. Mi to svi mislim i kad dođemo u crkvu i kada se spoje muškarac i žena u jednom duhu i telu, šta se onda desilo sa... Pa ja sam siguran da mi to baš ne mislimo tako, i da se najmanji broj ljudi spaja zato što veruje u biblijsku priču, nego zato što je došlo vreme, punoće da se venča, završće se završeno, spremno za sledeću životnu fazu. I to je sasvim prirodno, zato što je to postojanje u svetu, kao što je bilo prirodno, ne znam, pre 50 godina, da na drugi način ljudi sklapaju brakove i da se ta večna čežnja ljubavna čoveka da ne sklapa tako kroz brak, nego da ga sklapa kroz taj ljubavni zanos, otkriva kroz svu literaturu i sve mitove i priče od trenutka kad čovečanstvo ima zapisano samo sebe. Znači, to je ta večna čežnja čoveka da bude jedinstven u drugome. Znači, a biblijska priča to daje potpuno neprekinuto od trenutka stvaranja do dana današnjeg. Kad se ljudi nađu u crkvi i žele da sastanu svoju porodicu, oni u stvari objavljuju svetu svoju ljubav. I to ne prosto ljubav kojom će oni biti, ne znam, neko ko će dizati kredit u banci i voditi dete u vrtić, nego ljubav koju će večno da uzrastaju u Hristu. A ta ljubav podrazumeva da onaj drugi nije neko drugi, nego da sam istovremeno i ja sam, da njegove mane nisu nešto što me nervira, nego su moje slabosti, da njegove slabosti nisu nešto što ja želim da se otarasim jer me sprečava da napredujem, nego je nešto što ja želim da pomognem da se prevaziđe. I onda kad shvate to dvoje da su jedno i da kao jedno žive, onda su jedno drugome svet. I onda samo ima smisla to da mogu da to isto potvrđuju i na kraju svog života. Zato što na početku one sile stvaralačke čoveku koje se često nazivaju erosom, a to su u stvari sile kojima čovek želi da bude tvorac, znači da se iz njega taj čin stvaranja desi, čine da stalno vidi različite predmete svoje želje. Ali kada to poveže sa postojanjem u Bogu, onaj drugi više nije bilo ko, nego to sam ja sam. I onda tako se ta želja onda gasi. Zašto to pričam? Zato što ljudi često, na primjer, danas dolaze u crkvu i ispovedaju se ili su opterećeni time što im se dopao neko drugi. Nema ništa neprirodno u tome što se dopao neko drugi. Ali je neprirodno da se ta misao sledi. Zato što kada se to poveže sa jedinstvenošću osobe sa kojom živimo, onda se svaka druga želja gasi nego se usmeranju. I onda ima smisla da dve osobe... Kako da se ne slijedi? Eto, došli sad do tih ljudskih stvari... Samo Hristom, pa jesu ljudske. Samo Hristom, zato što mi... sam znači da se želja pojavi je ljudski. To je trenutak palog postojanja. To je trenutak palog postojanja. Čovjek nije sposoban da u istom trenutku odgovara i da deluje. On odgovara, a zatim deluje. Ali njegovo delo treba da bude u reči Božjoj. Kad kaže Evanđelje da je ta reč takva da će proći nebesa i zemlja, ali da neće proći reč. To je reč Božja ili ti Logos ili Hristos. To je duboka misao. To čovjek danas u svojoj brzini i svemu što mu se servira, ono što, čega smo krenuli, više nije ni svestan da shvati da reč nije zvuk, nego je nešto što mora da postoji. Kod čoveka je to nemoguće, zato što je vetar nosi. I između delovanja i reči postoji vremenska zadrška. Da dela budu u skladu sa reči, potrebno je napor i trud, taj voljni, koji je u stvari ispravljanje volje u onoj Hristovoj ljudskoj volji koji nam je pokazao. Hristos nam je pokazao da čovek u sebi ima snagu da može da prevaziće sve ono što je u palom postojanju njegova slabost. Mi smo krenuli da pričamo o savremenom svetu, zato sam i rekao na početku da nije čovjek tek stigao ovde pa se nalazi, nego je prešao jedan čitav put i taj put je uno u sebi. Prolazi, evo kad ste spomenuli te odnose sad i eto ljudi koji dolaze u crkvu i pitaju vas to, šta ćemo sa opet pričom, mi živimo sada u ovom svetu sa
sa tom slobodom da se ljudi spajaju samo radi spajanja? Pa radi zadovoljstva kako je danas išlo. Ali ja se sad upravo to kažem. Ono malo pre kad smo skrenuli. Znači, na samom činu venčanja čita se evanđelje od Jovana u kome se govori prvo čudo u Kalini Galilejskoj gde je Hristos pretvorio vino, vodu u vino. I sad ono što iznosi na sto vino, koji u stvari je organizator, ceremonija majstor, to se zove trpezar ili ekisijar, nije bitno. On iznosi to vino i kaže, ti si, na početku ljudi iznose dobro vino, a onda kada se opiju, svi lošije. A ti si najbolje vino iznao na kraju. Da parafraziram. Šta to znači? To znači da kad se dvoje nađu i ta što osjeća između sebe, na početku treba da bude najlošije, a na kraju da bude najbolje. To je nešto kad odnos uzrasta u Hristu. A ne kad se potroši i kad se svi opiju, da onda nije bitno ni šta se iznosi. A to je ta ljudska percepcija u kojoj se sve to dešava. Da je to nebitno, nego je na početku bitno, a nije, nego je bitno kako će biti na kraju. I pošto se sve posmatra iz večnosti, onda svi odnosi u koje čovek ulazi treba da se posmatraju iz tog dela. Naravno da je teško kada je celokupna ponuda sveta napravljena da bude zabava, da neko ne shvati drugoga isto kao zabavu i da ne shvati kao nešto što da se ne dotiče u večnosti, a naprotiv, svako naše delo da se dotiče u večnosti, ne zato što će nas neko zaključati pa će nas tući i šibati zato što smo nešto grešili, nego zato što sada sebe pripremamo šta će biti u nama u trenutku kada budemo umirali i da li će to biti nešto što će moći da nas vodi ka večnom dobru i ljubavi ili će nas voditi u večnoj smrti. Ako čovjek ne veruje da život nije prosto putovanje od A do B i da sad što radimo ovde će imati svoje posledice po nas same zbog naše pripreme kad nas ne bude bilo više i da ako misli da kad legnemo u zemlju, kad nas zakopaju, da se sve rastoči u elementi, da nas više nema, da duša ne zna gde završava, onda tu više ne postoji nikakvo ubeđivanje. Ako čovek želi da svoje postojanje ovo sagleda kao ne besmisleno, a besmisleno je sve ako smo se rodili samo da bismo umrli. Znači, ne znam čemu onda učimo sve u životu i sve prolazimo bolom. Kako onda tu granicu da napravimo kad je uživanje? Ako je vera, na primer, savest, zašto sada onda olako sve? Ja sam se, ima jedna reklama u gradu se pojavila za neku hranu, baš kad je počinio post, kaže, uživanje nije greh. Nije greh uživanje. Znači, nije grešno to da mi uživamo u tvorcu, u svetu, u svemu onome što je plod delu naših ruku, ali je greh kad mislimo da je uživanje samo sebi cilj. Uživanje nikada nije samo sebi cilj. Naš jedini cilj kao hrišćana je da uživamo sa Bogom i da jedina zavisnost koju imamo u životu jeste zavisnost da budemo sa njim u svakom našem delu. Onda je i onaj, zato hleb koji, i vino koji su na liturgijama kojima se vernici pričešćuju, jesu najveće uživanje, zato što su to spajanje čoveka sa samim Bogom. Pa evo, mladi, u današnje vreme to nije bilo, čak ja kad sam bila mlada, znači život u dvoje, tako, može, ajde, krenemo, pa sutra sa drugim, pa preko sutra s trećim, znači ništa više nije ono to je ono što smo rekli, zato što je sve obesvećeno, zato što u današnjem svetu, ali to je, nema protesta, zašto je to tako? To je tako, da vidimo kako ćemo mi da odgovorimo. Pa da damo pozitivan primer, da svako u svome domenu se trudi da svedoče Boga na način da to nije istina. Znači, nije istina da to treba tako, ko što nije istina da treba planetu doživjeti kao turističku atrakciju, pa sad pošto postao Cetinje na avion ići, ne znam, u Kambodžu ili Vijetnam, da bi se videli hramovi nekih, da bismo samo imali fotografiju, zato što taj avion i taj kerozin i sve, ne treba nikad reći, prva vez ako ne letim ja, neko drugi će leteti. Ili ako ja ne dilujem drogu, neko drugi će dilovati. Ili ako ja ne dilujem drogu, država prodaje cigare, mislim. To su izgovori šta drugi radi, da vidim šta ću ja da uradim. Ja neću da činim. Ja neću da ukradem i kad sam prilici da ukradim. Ja neću da prevarim i kad sam u prilici da prevarim. Ne zato što ću dobiti nagradu ili kaznu, nego zato što neću to da uradim. To je ta Božja poruka. Samo pošto smo sad ovako raširili teme, nema ne možda... Šta ljubav prema sebi?
ne možete da me pratite u svemu, zato što je to deo sveukupne istorije čovečanstva. Ljubav se prema sebi je to neću. Znači, to je kad apostol Pavle kaže, ja sve mi je dato da činim, ali mi nije sve na korist. Znači, danas ljudi sebe smatraju glupim ukoliko su propustili priliku da učinje nešto ružno, znajući čak da je na štetu drugoga. I ne žele da ispadnu glupi jer smatraju da im je to jedinstvena šansa da nešto dobro postignu. To je često što čujemo, na primjer, ovde gde mi živimo. A to nije. To je ta Božja glupost. Odnosno ono što je svetu ludost, a da je po Bogu mudrost. Znači, da postoje dela svetla i postoje dela tame. To nisu dela koje je neko propisao nama kad je rekao, ne znam, ono što se zovu zapovesti Božje, od kojih su prve date kada je čovek pao iz raja, odnosno kada mu je zatvoren pristup raju. Samo hoću tu, pa ću da dođem na to što kažete. Mi često danas, u toj popularnoj verziji hrišćanstva, ljudi, mislim, neka jabuka, neki seks se desi u raju, znači, Bog je izbacio Adama, znači, a priča je potpuno drugačija. I Biblija priča tu drugačiju priču, ne u mom tumačenju, nego je potrebno pročitati reči, razumeti o čemu ona govori. Ona prvo govori da je stvoren ceo svet u jednom činu i ništa ga. A onda, kao kruna tog sveta je stvoren čovek, koji opet, po njenoj reči, nije dobro da bude sam, je stvoren da bude dvoje jedno. I to dvoje koji su bili jedno su stavljeni u rajski vrt i mi ne znamo ništa šta su oni radili. Znači, samo znamo da su živjeli od radosti i blagodati, da su imali sve što im je potrebno i da su neprekidno prebili sa Bogom. Znači, ljudi koji su bili u takvom stanju su bili sposobni da nasednu na prevaru. Tako što je prolazila neka zmija i pitala ženu kao, zašto vi ne jedete s onog drveta što vam je dao Bog da ne jedete? A onda je žena ušla u razgovor sa njom i odgovorila, pa to je to. Ona mi je rekao, od svega jedemo samo ne od toga. A zmija je rekao, e, to ti je rekao, zato što on zna da je toj plod dobar za razumeti, lep za videti i ukusan za probati. Tri stvari je rekao. I kaže, tad uzme žena proba i dade, prinese Adamu jabuku i sebe, tako kaže Sveto pismo u originalnom rečniku, tad prinese mu jabuku i sebe i Adam progleda. Znači, to prinese jabuku i sebe, to znači da poznanje od tad ulazi, potrebno je i telesno poznavanje, i potrebno je poznavanje kroz čula. Ne u mom tumačenju, nego u tumačenju drevne crkve. I nakon toga se ulazi propadljivost, zato što je Bog rekao, kad je prvi put Adama postavio, da samo ko to učini, neće biti stanju i sposoban da ide putem kojim treba da ide da bi bio jedno sa njim, da bi živao u toj blagodati i radosti Božoj za večnost. Jer on kao stvoren nema svoje postojanje. Mi, svako od nas ljudi, a svesni smo tog nepostojanja, svakodnevne promene, kad se pogledamo u ogledalo, u jednom trenutku nam se čine nemogućim, ne znam, kad imamo 18 godina ćemo ikad biti stari, a onda kako nas godine hvale, eto, koje sve onda, sad svaka od ovih tema je nešto, meni misao stigne nešto drugo. Šta nam kaže ovaj svet? Ma nemoj se brineš. Postoji plastična hirurgija, postoje preparati, postoje micelarne vode, postoje ne znam šta sve postoji. Znači, možemo da, kako se zove, zaustavit ćeš na to. A nema zaustavljanja. Onog trenutka kada krenemo da, kada nastanemo, se rodimo u utrobama svojih roditelja, tog momenta krećemo da putujemo ka smrti. Znači, i to je to. E, toga je Bog hteo da nas sačuva u raju kroz to drvo poznanja dobra i zla. Pri čemu svetitelji crkve govore da verovatno bismo mi stigli da probamo taj plod, znači, na vreme, kad bi bila punoća vremena. To je kao hrana za koju se čovjek sprema. Znači, do tog momenta da objasnim šta se desilo. Iz kog razloga žena ima potrebu da priča sa zmijom? To se ono što se crkva zove praznoslovlje. Praznoslovlje je razgovor koji se vodi bez razloga. Znači, čovjek treba da razgovara sa nekim smislom i razlogom, a ne samo da bi mu prošlo vreme i nemajući šta pametno da uradi. Znači, praznoslovlje je povezano sa neusredsređivanjem misli na bitne stvari u životu. Evo sad, kad je bila korona, svi smo mogli da vidimo šta nam je, kad smo imali ovde ove dane specifične, šta nam je zaista bitno i šta nam je nebitno. Da li zaista ne možemo da živimo bez svih tih stvari koje mislimo se najčešće da ne možemo da živimo i što
postavljam da svi pohrlimo uvek kada prođu tako vanredne situacije da živimo u njima, a u stvari su nam potpuno nepotrebne, jer smo vidjeli da smo živjeli zaista na jednostavnim stvarima i prostim ponašanjima. Gde je trebala jedna veština da čovjek iz sebe izvlači najbolje da bi mogao da opstane. Znači, i sad gledajte kako zmija taj plod reklamira. Dobar, ukusan za probati, lep za videti, dobar za razumeti. Zar to nisu zamiske današnjeg čovečanstva? Znači, šta mi biramo? Nešto što je lepo, što je ukusno, što je dobro za nas da mi to razumemo. Znači, pazite, Biblija, kako god da naučna kritika pisala o tome i analizirala, je pisana zaista pre više hiljada godina, kad nauka nije bila na način na koji je sada. A čoveku je danas najvažnije da razume, znači da vidi tu empirijsku stvarnost, da vidi modele, ima zašto i zato, znači i da mu bude dovoljno, da mu to bude jasno. Bez obzira što je to zašto i zato mu je dato kao način razmišljenja koji on treba da usvoji da bi mogao da se obrazuje. Čemu ne negiram obrazovanje, ali negiram u noću toga da se samo tu nalazi istina. Zato što nije istina da je to samo istina, zato što su to postavke koje nam je opet neko dao da su nam početak i kraj našeg poimanja sveta. Na osnovu čega je opet u samom korenu jeste vera da je to tako. Ja upravo verujem u ovu drugu priču da je to deo celokupnog i celine koja potiče od tvorca i onog smisla koji je u čoveka stavljen kao njegova razumnost. Onda je to lepo za videti. Mi svi volimo lepe stvari. Ako primetite, na primjer, danas boje koje su najzastupljenije, onda ćete se setiti da u Otkrivenju Jovanovom upravo te boje su korišćene kao boje Carstva Nebeskog. Čoveku današnjice ne treba Carstvo Nebesko i Carstvo budućeg veka. On danas živi u Carstvu i on ima srebrne automobile, on ima, kako se zove, zlatne automobile, on ima rubina, on ima safira, on ima tirkize. To je sve oko nas. I mi ćemo da pravimo. Čovjek je ovladao tehnologijom pravljenja boja na jeftin i jednostavan način, da čak mu više nisu potrebni ni svi oni trudovi da bi nastale neke od najspecifičnijih boja, koje su zaista bile boje opisane u Otkrivenju Jovanom. Ja ću opet reći, to je staro hiljadama godina, znači nek bude 1800, nije bitno. Pre 1800 godina čovjek nije mogao da zapisuje stvari koje će se danas dešavati na način, ali današnjice može i tekako, kroz tu prevaru, da iskoristite istine koje su utkane u drevnosti, da čoveka prevari na onaj način na koji sam na početku pričao, da kaže, evo, to je tu sad, nemaš ti potrebe da težeš ičemu drugom, sve ovim ovde. Sve razumeš, sve je lepo za videti i pogledajte, ako pričamo o hrani i celoj industriji hrane o kojoj smo potpuno svi svesni, da u mnogo čemu doprinosi nestajanju onog procesa prirodnog obnavljanja planete, naša industrija hrane i shvatanje sveta kao zabave. Tako da sad, ne znam, nemamo više arabijsku pustinju, nego imamo oaze u kojima se služe, ne znam, italijanski i francuski sirevi. I mnogo je bitno da danas tamo stigne specijalan sir da bi ljudi koji su u restoranu mogli da pojedu baš taj sir koji se jede samo u određenoj regiji Francuske. Ali ne bi bio problem da je to samo u Arabiji ili samo kod jednog sloja, nego to je i na drugom kraju planete isto tako mnogo bitno da stigne baš taj sir, a ne nešto što je lokalno i što se proizvodi. I hoću da kažem, eto, tako je ta prevara koja je tad nastala, danas dobija svoju punoću oko nas. Da, sve više čačka ovaj, pa jeste. I sad, znači, šta se onda dešava? Onda dešava se u toj rajskoj priči da dolazi Bog i kaže, a gde si ti, Adame? Jer se on sakrio od njega. Ne zato što ga Bog ne vidi, nego je on video da se čovek sakrio pred Bogom. Znači da želi da ne bude više vidljiv. A da onog trenutka kad čovek nije vidljiv pred Bogom, on više u sebi nema silu koja može da ga održava u životu. I pita ga šta se desilo. A Adam, umjesto da prizna ceo proces, on kaže, evo ova žena, to je čuvena crkvena, kako bih rekao, priča i tumačenje. Kaže, ova žena koju si mi ti dao, ona meni natera da ono im plod prinese. Znači, žena je kriva, Bog je kriv, a on se tu samo našao. To je svako od nas. Znači, prihvatanje sebe i svoje odluke da to učinimo, iako mi drugi prinosi i tog drugog mi je drugi doneo, je moj odgovor. Ja dajem odgovor. Ne tiče me se šta je
drugi ili odakle je tu. Ja znam da li hoću ili neću i na čemu temeljim svoje odluke. Ljubav prema sebi je to ne. Eto, tako od toga smo počeli. Znači, zato su sve priče u Bibliji povezane. I sad je suština u tome da Bog onda da bi sačuvao tog čoveka koji unos smrt, on mu kaže, sad više ne možeš da prebivaš na ovom mestu u ovom poznanju, nego moraš da si na polju. Postavlja heruvime šestokrile sam krilima na kojima su oči. Oči su uvek simbol u drevnosti poznanja, znači viđenja svega. Znači, i kaže sad će da ti zemlja rađe u znoju lica tvoga, a ti ćeš da se porađaš u mukama, znači da život iz tebe izlazi, da bi se, jer vi pogledajte taj paradoks života, znači u kome stalno je kao jedan ciklus, u kome neko nastane, pa nestane, pa i tako se iz generaciju u generaciju prenosi si život. Šta su te dve zapovesti? One nisu neko mučenje čoveka, nego su staranje za to da čovek takav pao u tom svetu koji više nije njegov prijatelj, nego je okrenut protiv njega. A zašto je okrenut protiv njega? Evo danas, na primjer, nauka kad to postoji, sve, pa nam prezentira, pa kaže šta bi se desilo kada ovde više ne bi bilo ljudi. I pokazuje kako priroda sve prekriva i nema više čoveka. Pa ako se setimo onoga što je bila istorija civilizacije, kako su ti ljudi u tom svetu se trudili da se, ne znam, obuku, da se zaštite, da se greju, to je jedno neprijateljsko okruženje u kome je čovečanstvo često bilo na rubu nestajanja. Pa je prebrodilo upravo zbog toga što je u sebi nosilo licu Božjeg i moć da bude gospodar tvorevine, koja se čak ni u palom stanju nije izgubila. E sad, šta znači gospodar tvorevine? U rajskom stvaranju i u posvećenju čoveka da bude gospodar tvorevine, bila je u stvari da bude glava tvorevine. Onaj ko sve sa sobom prinosi Gospodu Bogu, da bi sve moglo da bude živo. A čovek u palom svetu, kao gospodar tvorevine, se pokazuje kao onaj koji tvorevinu, odnosno svet, baca na kolena i nemilosrdno iskorišćava. A to je potpuno obrnuta strana. I sad kad pogledamo ovaj svet i vidimo svu lepotu koju možemo da vidimo u drveću, u pticama, u zvukovima, u nebu, u prirodi, to je samo odblesak. I to je stanje propada, sveta koji propada, to nije svet koji je večan. Sad, u njemu nema zakona postojanosti. Zakon postojanosti je samo u onom svetu koji je Bog namenio da bude preobražen zajedno sa čovekom koji ga vozglavljuje. I ovde ne možemo da postupamo gledajući njega ovako kakav jeste, nego trebamo da postupamo gledajući ga onako kakav će da bude. I odatle stižu naša dela i svedočanstvo. To je nešto što zaista nadilazi razumne dokaze, ali daje ogromnu silu života, zato što je cela poruka da si ti taj koji imaš moć kroz ono što se posle desilo, to je Hristovo spasiteljno delo, da preobražavaš svet, zato što si sebe ispraznio od slika i predstava i ti si izvor radosti, dobra, blagostanja, time što sve ono što je Božje si u prilici i moguće ti je da izneseš u svet kroz sebe. Znači, kao blagodatni dar. Loši osjećaj, mržnja, ili sada je u ovom svetu i sve češće u medijima imamo ružne reči koje koristimo među sobom. Odakle to dolazi? Kako to da... Pa to je ova druga strana, znači, to je ta strana prevare. Jer ste rekli da reč nije samo zvuk. A rekao sam da to reč u Bibliji nije samo reč, nije samo zvuk, nego je reč koja ima utemeljenje, a to je Božji logos. A ljudske reči u palom stanju su reči vazduha, znači koje, kada izgube svoje prvobitno značenje ili prvobitni zvuk, postaju samo šupalj zvuk. To je sve vanbiblijski. Znači, kad kažem vanbiblijska reč i vanzavetna reč, je reč šuplja. I u njoj je nebitno. Znači, ona naravno da vodi do svojih sledećih gradacija, ružnih reči, napada, osude, mržnje, vređenja. Tako se sve češće razgovara sada. Pa tako je. I to je sve više i više prihvatljivo. I u smislu slobode koja nam je data, ali slobode protumačene na pogrešan način, zato što sloboda nam nije data kao postupanje zla prema drugome. Ta sloboda nije sloboda, nego je ropstvo zlu. A sloboda je da mogu da u zlu odgovaram dobro po sili dobra koji je u meni. Znači, to
je vrlo prosto. Ljudi danas često banalizuju to kao, ako meni sad neko to uradio, sad ja trebamo okrenem drugi obraz, da neću, ja ću njega da... Ne shvatajući da reakcijom, akcijom i reakcijom, tako da se izrazim, se zlo umnožava. Onaj jedan koji odluči da prekine taj lanac, istog momenta on od preko puta njega mora da splasne. Možda će u tom trenutku divljati, ali nakon toga, pošto nema odgovora, ono mora da splasne, jer nema našta da se nalepi da bi moglo dalje da raste. To su, ne znam, u crkvi u Sveti Oci govorili kao ovo, da zlo nema bića, odnosno da je izništavila, i to je istina, zato što čovjek, Bog sve što je stvorio, stvorio je dobro. Zlo stiže iz onoga što sam rekao na početku, dokolice i prazne reči, prazne reči. A onda kada se to što nema biće nakalemi na dobro, onda ono jede dobro u ljudskom postojanju. Zato negde u dubini je čovek koji i dalje slika Boga i dobro i on pati, a zlo se na njega nakalemilo. I zato Sveto pismo traži da opraštamo jedni drugima i po tome da se prepoznamo da smo braća, i traži da čoveku uvek vidimo čoveka, a ne da vidimo grešnika prosto. Zato što nije, znate kako kaže ono, u crkvi kaže, ne preziramo čoveka, grešnika, nego preziramo greh. Zato što je greh ono protiv čega svako treba da se bori. Ali onog momenta kad smo uzeli sud nad drugim, mi smo sebe uveli u greh. Kaže tamo u Matejevom evanđelju, znači, mislim, celo Sveto pismo je puno tih reči ljubavi i opraštanja i milosrđa i zahteva, ali tu je konkretno je rečeno, kaže, ako vi ne oprostite jedni drugima, onda kaže, ni moj, tako ni moj Otac Nebeski neće oprostiti vama. Pri čemu oprostiti jedni drugima? To znači na svakom nivou opraštanja, ne velikih i malih stvari, nego nema čime šta se bavim time što mislim da mi je nešto nesena nepravda. U svakodnevnici praktičnosti života, profesor mi je zakinuo ocenu, pa šta, potrudit ću se pa ću dobiti bolju. Mislim da me mnogo oštetio za kraj. Ja ne mogu da znam zašto će Božda baš to što me oštetio biti dobro za mene ako odreagujem na dobar način. A propuštam da vidim pravu priliku ukoliko odreaguje na pogrešan način. Pa ne znam, cela kuća se sad je to zato što je kraj školske godine. Pa razmišljam, mnogi se verovatno osjećaju oštećeni za ovo i ono. Te reakcije, znači ako dobijemo trojku, nema da se okrenemo prema profesoru školu. Nego se okrećemo na sebi, napadamo svoje slabosti. Vidim kako ću ja da to poboljšam i šta ću da radim. Čak i ako mislim da mi mislim, ali to govorimo ako smo hrišćani. Ako nismo hrišćani, ne postoji sistem moralnih vrednosti u kojima ćemo mi smatrati da nečim nismo oštećeni. Hrišćanin sebe ne može ničim da osjeća oštećen. Zato što sve što mu se dešava vidi kao pedagogiju Božju, kao nešto što je dato njemu za spasenje i njegovo usavršavanje. On može da zavapi. Može da me mimo iđe. Tako je Hristos vapio. On može, kaže, najzad se svrši mučenje u kome traje. Ali odgovore koje daje moraju da budu Hristovi, zato što u njemu ih daje. Čoveku je to nemoguće, ali kada uđe u njega, u postojanje Božje, onda može da daje tako. Znači, to ne može te vi ili ja po svojim ljudskim osobinom... Hrišćan je uvek na pravom. Ako je u Hristu, znači ja zato i hrišćan. Ako nije, znači Hristos nas ne lišava ljudskih osobine i ljudskih reakcija. Naprimjer, ima tamo, ne znam, ovih nedelja se čitalo. To rekao, ne znam, apostoli, ovaj... Apostoli kreću na putovanje, nije ni bitno. I oni se posveću između sebe. Kaže, posveću, naljutiše se veoma. Pa ovi je odrešao na jednu, ovi je odrešao na drugu stranu. Potpuno ljudski. Zato što su imali neku ljudsku zameru. Ali odgovori koje oni daju tim svojim odlascima da propovedaju Hrista su Hristovi. Znači, mi ne možemo da budemo neko drugo postojenje. Znači, i da to naše palo stanje promenimo tako da ja se ne iznerviram. Ali, da kad prođem kroz tu nervozu svoju, dam odgovor dobar. Znači, da ne dopustim da me ona toliko ponese da ja odmah skočim za nekoga i da je... I sad ga čovjek to dugotrajno vežba, onda to mu postaju prirodni putevi njegovog razmišljanja i delovanja. Što je duže u vežbi, to ne znači da neće pasti. Ali to znači da će se lakše onda možda i podići, zato što će imati jedan trening u sebi koji će sebe vežbati
u dobro. To nisu stvari koje stižu tek tako. Znači... Dobro da svi dopomenuli ste našu svetu knjigu. Mnogo, mnogo ljudi koji smatra da su Venici nisu čitali. Kako se to čita? Jer upravo se polemiše oko toga da su neke knjige novih religija, na primjer, lakše za ovaj čitanje. Kako se čita ili možda savjetujete da se dolazi možda u crkvu, Znači, niko vam neće rastumačiti do sam Duh Sveti, znači, a to je bogoslužbeni deo. Malo predstavno, kad sam pričao na početku, rekao sam, evanđelje i bogosluženje su jedno. Znači, to što je zapisano potiče iz bogosluženja, a bogosluženje potiče iz onoga što je zapisano. I sad, na primjer, jedna od prevara koja je danas, čovjek je svestan i možda prisustuje, koja se opet širokim masama prezentuje, jeste da postoje neka tajna evanđelja koje su sklonjena, pa sad zato što su ona sklonjena, zato crkva nije htjela vidi istinu o Hristu saznam. Ova crkva Hristova je crkva Hristova upravo jer su te knjige u kojima piše te knjige. Neka druga zajednica koja ima druge knjige nije više ova crkva. Znači, ova crkva i ove knjige su jedno. Znači, to je poenta. Tako da sve to što je kao tajno ili skriveno, to su u stvari bila znanja. To je prvi put kad ste se susreli sa Bibliju, sa Novim Zavetom. Kako se to čini? Pa ja ne znam, ja moram da priznam, ja... Da meni to sad malo sve što kaže, zašto znam kako to zvuči slušalacima, ali ja sam mnogi stvari u životu od takvih prepuštao Bogu. Znači, šta ide, ide, šta ne ide, ne ide. Znači, da nije moment kad treba se radi. Zato što odgovori nam nisu dati da bismo mi bili pametniji ili mudriji, nego da bismo mogli to da prenesemo drugome. Ne treba nama sve, svakome da sve znamo. Nama je dato prema meri darova da služimo Bogu pred drugima i sa drugima. Kako se čita Sveto pismo? Sveto se pismo prvo čita kao bogoslužbena knjiga, da shvatimo da je to nešto što opisuje odnos čoveka i Boga, koji već sad postoji, ne u budućnosti nekoj, i koji nije postojao tad kad je zapisan, nego koji postoji sad, ovde, i mi smo svedoci tih vrednosti koje tu pišu. Znači, to nije put koji mi primenjujemo da bismo stigli do nekih vrednosti, nego je to mesto na kome živimo i čije su vrednosti to što piše. Znači, kada on govori o ovome, kako se zove milosrđu i kako se zove ovom opraštanju, to nije nešto što mi sebe učimo da bismo bili tamo. Ne, nego to je zato što živimo na nebu, u Carstvu Božjem, mi se trudimo da tu vrednost iznesemo u čitav svet. I da ovde budemo, kao što na, ne znam, prvi Petrovoj poslanici kaže, smo mi kao i svi drugi ljudi, živimo na isti način, oblačimo se, to posle kaže u drugim hrišćanskim mestima. Sve isto radimo, a opet nismo isti, zato što mi verujemo da ovde na svetu ne postoji ništa vrednije od života sa Bogom. A to znači, neću da svoju dušu prodam zarad bilo čega drugog, sem zarad života sa Bogom. Kako se onda čita sve to pismo? Pa čita se tako što treba da se uklonim od sebe i svojih očekivanja. Treba da znam da ja imam svoje pretpostavke u kojima ću nešto tumačiti. Treba da znam da se uklonim od tih pretpostavki. I treba neko da mi protumači. Znači, a taj tumač je crkva. Uvijek se čita u okviru crkve, ne kao mesta čitanja prosto, ne kao jednog zabrane u kojoj ja moram da se držim, nego u okviru svega onoga što crkva jeste i što je donela do dana današnjeg kao sobstveni život i sobstveno iskustvo. To su kroz te ovih kroz tumačenja i propovedi svetih otaca koje su uvijek nastajali i bile povezane sa svakodnevnim životom. To je, ne znam, kad se ljudi nakače da se svađaju sa komšijom koji ružno nešto čini. Znači, to je direktno čitanje evanđelja. Šta ja treba da odgovorim u tom trenutku? Treba da odgovorim kao svedok da neću da se kačim na tu svađu. Znači, ako postoji mogućnost i pravni način da nešto što mislim da je loše, pravno se izborim, ja ću to prepustiti onom koji se bavi. Ali dušu neću to ukopati, niti ću tog čoveka gledati sa mržnjom, niti ću želeti da se njemu deši zlo, zato što je on krenuo da meni radi nešto ružno i nešto zlo. To su stvari kojima evanđelje, to su atmosfere u kojima se evanđelje čita. Evanđelje se mi čita prosto da se čita svaki dan. Kad dođe duh u stanje gladi, onda on čita evanđelje, naravno, da ne ispadne sad da rušim neki sistem u kome kaže, dobro je svaki dan pročitati nešto iz evanđelja, ali to nije knjiga necepata, ne zrubi, neko. To je
živa knjiga, znači on to je primenljiva knjiga na naše bolove, na naša stradanja, na naše izazove, na naša pitanja koje postoje. Ali ne tako što ćemo reći danas, koji je citat dana, pa ću stavim prst po krema, aha, ovdje mi piše to i to. Kako ću to da povežem sa svojim ispitom danas koji idem ili ne znam, sa izlaskom ili sa momkom koji mi se sviđa? Ne, ne čita se tako. Čita se kroz iskustvo čoveka koji živi u Bogu. Šta je njegov sistem vrednosti i šta su njegovi lekovi za lečenje. Zato se zove, ne znam, Božja medicina, zato se zove kutija lekova, zato se zove Božja apoteka. Zato što je to u kontekstu one prve dve zapovesti koje sam vam rekao. Sve što nam Bog zapoveda, On nam zapoveda da bismo bili zdravi i da bismo se, to zdravlje podrazumijeva da bismo se bogoslužbeno dobro osjećali. To ne znači da smo mi nekako radosni kao neke ptičice na povetarcu ili kako se zove kornjača na vrelom pesku. Ljudska radost nije te vrste. Ljudska radost je da odavde u grudima osjeća takvu radost koju on želi da podeli sa svetom, a nije radostan zato što mu svet nešto donosi, nego je radostan zato što on deli svoje postojanje sa drugima, a njegovo postojanje je dar Božji. Znači, ja sam mnogo puta rekao dar Božji, zato što sve što se čoveku desi u životu je dar. Ko vidi svoj život kao, ne znam, tapiju i zaslugu, to ako se trudiš bit će tako i tako, ako se ne trudiš neće biti tako i tako, ako, ne znam, završiš školu, završiš jezike, ti ćeš se zaposliti. To su sve vam biblijska viđenja. Biblijsko viđenje je sve ti je dato kao dar. I da to nešto imaš u sebi, da ga izneseš iz sebe, i to povratno šta ćeš dobiti je dar. A pogledajte apsurd, na primjer. Mi verujemo u Boga koji je došao i svim ljudima sa kojima je došao u kontakt, svim, je činio samo lepo. Znači, slepe progledavao, hromi prohodavali, bolesne lečio, mrtve vaskrsao, to su evanđelske priče u kojima se ta svedočanstva. I vidimo da je, svi su ga zvali dobrim i blagim učiteljem, posebno nekad i bolno. Što zoveš blagi, kad ja propovedam nešto drugo. Ali je tu njegovu dobrotu, koje je njegovo samo ime, su oni ljudi koji su živjeli sa njim osjećali. I tog istog, znači koji je samo dobro radio, su ti isti ljudi, čovečanski rod, razapeli, šibali, mučili, ljuvali, maltretirali, ponižavali, a svi oni koji su s njim živjeli te tri godine su pobegli od njega. Pobedli, či nestali, netragom, a to živjeli s njim, to nije u današnjem pojmu kao mi se družimo tri godine. Ne, nego to bi bilo kao kad bi se ja sad nakalemio na vas ili na nekog drugog, kao što su se apostoli i učenici po njegovom pozivu na njega nadovezali, oni su celokupno svoje postojanje imali u njemu, znači preko s njim su se hranili, preko njega su ulazili u kuće, primali su i da spavaju, znači oni su svoje celokupno zemaljsko postojanje preko njega ostvarivali. E, oni su se prvi razbožili i govorili, ne, mi nemamo ništa sa njim. Znači, mi u takvog vera Boga, u takvog Boga verujemo. Ako verujemo u takvog Boga, da li postoji pravo s kojim išta treba da očekujemo da će nam stići za uzrat što mi nešto dobro radimo? I onda, vidite, mi ljudi često imamo, kažemo, dobro čini da bi ti se dobro vratilo. To je neka iskonska vera, da dobro pobeđuje sve. Ali je danas i ona okrenuta. Pa čovjek često hoće da čini dobro da bi mu se dobro uradilo. A ja opet se vraćam na ovog našeg Boga. A mi verujemo u Boga koji je činio dobro, znajući da mu ljudi neće dobro vratiti, ali da će ih povesti ka vaskrsenju. E to je... On će ih povesti ka vaskrsenju i omogućiti tim što su mu činili loše, da oni vaskrsnu zajedno sa njim. Znači, tako treba da bude hrišćansko usmerenje. Da činiš dobro, sećate se onog neću što sam rekao, zato što ti hoćeš da činiš dobro, a ne zato što ćeš nešto time dobiti. Onda ima druga evanđelska priča u kojoj, ne znam, ljudi su negde rade nešto, i sad to je parabola jedna koju Hristos koristi, priča i kaže, onda dođu oni, vrati se kod gospodara, pa kaže, pita, znači oni su radili posao za gospodara, vratili se kući. Sad Hristos pita, šta će im gospodar reći? Hoće im reći, aj sad vi se raspremite pošto ste radili gospodar. Gospodar je neko, mi danas nemamo takve gospodare kakvi su bili u to vreme. Gospodar je neko koji je izvor tvog života. Znači, kod njega spavaš, kod njega se hraniš, za njega posao radiš i tvoj život je na njegovom raspolaganju.
I sad on njima pita ih ovako, kaže, kad se vrati, urade dobar posao. Hoće im reći, aj sad ti sedi, pa se posluži od mori, ili će im reći, prvo posluži mene, pa završi to, pa onda idi od mori se. I onda ih pita, a zašto vi mislite da, da li to treba tako da bude, u smislu? Zašto mi mislimo da ga mi smo, ne znam, ja ću opet o toj deci da krenem, zato što je to neko ko sebe može da modeluje, ljudi stariji teško sebe mogu da menjaju, ali treba da se trude. Ja verujem u to da je Bog svima dao moć promene, ali nekako mi je kraj školske godine, pa onda mi je to pod uticajem. Zašto mislimo da ako smo mnogo učili, moramo da dobijemo 5? Što bi to bio zakon? Što mislimo da ukoliko smo se mnogo trudili, to mora se vidi, ne znam, kroz nešto što smo zadobili i dobili naokolo? To je ta priča kojom spuštamo sebe u svojim očekivanjima prema drugima, a podižemo očekivanje od sebe. Ja hoću još više se trudim. Hoću nakon tog rada da idem još da uradim. Pa još, i da onda sebi dam zaslužni odmor, a šta će biti plodovi tog odmora, to je nešto što je Bog izvor toga. Kaže apostol Pavle, kaže, ja sadim i zalivam, Bog je taj koji čini da raste. I nema ljutnje na Boga ga to ne raste prema našim očekivanjima. E, to je suprotno od onog sveta u kom smo, od kog smo krenuli danas. Danas je sve to. Ja sam to, treba da bude tako. Ja sam ovako, to će biti ovako. Prvo, mi imamo kroz našu veru odgovore na sve. Zašto je onda, zašto su onda sve više i više popularni neki novi pravci? Šta to znači da crkva nešto podržava ili ne podržava? I kako vernik koji prihvati, na primjer, nešto iz druge vere, na primjer, iz hinduizma, eto, joga, meditacija, zašto to, na primjer, nije koristio kroz našu veru, kroz molitvu? Pa zato što misli da je to lakši put. Zašto su ti novi pravci iznikli, a mi ih, kad kažemo mi, narod prihvatili? Pa dobro, prvo je vezano sa onim o čega smo pričali, sa tim 19. vekom i naukom i racionalizmom koji je nastao, kada je hrišćanstvo i dalje bilo prisutno u Evropi, na jedan drugi način, ono je, recimo, pošto zapadna Evropa je prevashodno rimokatolička bila i protestantska, onda se Rim veoma bunio zato što je osetio da gubi svoju poziciju u kojoj može da utiče na stvari, jer se odvajala crkve i država. I tad nastaje ta čudna mešavina. Svi znamo, ako gledamo, ne znam, filmove, televiziju, da se tu voli istog, da stiže neki drevni istočačke religije, da stiže neka garderoba čudna, znači, u 19. veku, odnosno pravi se jedna mešavina, onda se voli antika, vole se drevnosti, kultovi se izdvaju. I sad čovečanstvo, kad je jedan put unilo, onda je samo imalo svoj, ovaj, logičan razvoj koji u 20. veku isto se dešava 50. i 60. godine, ali ovaj svet sada je u sebe uneo sve to, ali mu je dao novu dimenziju. Pošto sam rekao, na čudesan način, vera nije nestala, naprotiv, ljudi dalje su u velikoj meri verujući, samo je institucionalno počela da se gubi, a ljudska vera traži. E sad ja to vidim kao prevaru. Ako neko vama kaže da možete, ne znam, da naučite neki jezik za 3 nedelje, marketniški. Pa znate šta? Evo, ja čitav život učim jezik i znam da se maternji jezik uči dok si živa, kamoli neki drugi jezik. Znači, jezik ne može da se nauči. Može da se nauči neka elementarna komunikacija za 3 nedelje. Današnji čovek u ovom rasporedu vremena i svega ovoga što mu se nudi kao način života, ima potrebu za tim brzim rešenjima. Evo, onda je dobro, ajde da radim ja ujutro, do ujutro, do uveče, onda ću posle toga, ne znam, da odem u gym 45 minuta, onda ću posle kući malo da držim ruke u nekom pozdravu, nije bitno šta, ja ću sebe relaksirati, ne shvatajući da sam sebe preopteretio toliko svim mogućim sadržajima, da ne postoji ništa što može da mi razbistri pogled, da vidim brzinu života i koje su njegove istinske vrednosti. Kad govorim o ljudima koji nisu hrišćani, svako ima pravo čovjek što radi. Hrišćanin treba uvijek da je svestan prevare, da mu na taj način stiže seme, koji će ga zatrovati, zato što će misliti da postoje kratki i laki putevi. Ne postoje carski putevi zemaljske slave u hrišćanstvu. Postoje carski put nebeskog cara, to je onaj put ka Golgoti sa krstom. A to znači, ako hoću da učim jezik, učit ću ga čitavog života i trudit ću se i mučit ću se. Znači, ukoliko hoću da zadobijem duševni mir i duhovni, onda ću stalno primjenjivati na sebi kao hrišćanin ono što su hrišćanske vrednosti. A molitva, kad govorimo kao meditacija, zaista jeste odvajanje prostog zemaljskog i prenošenje u to naše nebesko
postojanje. I svako ko je istinski razumeo molitvu, on zna da je to trenutak večnosti u kome nastupa. I sad, zašto čovjek više veruje da je prosto fizička? Zašto? Ne znam, znači, zato što su to lakša rešenja. Ja ne mogu da uđem u shvatanje nekoga ko misli da će time sebe relaksirati. Ja znam da je meni to nemoguće. Jel možda savremeno društvo, to jest... Pa rekao sam... Vi možda kroz crkvu ne prenosite, možda, pa dobro, možda to Hristovo učenje, pa se ljudi kače za nešto novo. Pa, i u crkvi su isti ljudi kao i spoljno okruženje, oni samo ulaze u crkvu, crkva se trudi da im prenese tu poruku, a koliko će neko primeniti ili ne, zavisi od njega. Znači, da bi se molitva uznosila Bogu, potrebno da bude shvaćena ne kao naše neko vežbanje, nego kao naša komunikacija. Sad, ako će neko da kaže, ne znam, ali to ne zahteva fizičko, znači to. Molitva veoma zahteva fizičko, zato što prirashodno podrazumeva stajanje, pa onda podrazumeva i ono što zove metanije. Znači, to je nešto što je početni fizički deo. A druga stvar je što ima u sebi toliko sadržaja da mi ne možemo ni samo onaj koji je primenjuje može da shvati, ali nažalost ona ne može da se definiše na način na koji bi bio poput, ne znam, načina ishrane da bismo postigli idealnu telesnu težinu ili protiv, pored sistema vežbi da bismo uvećali, ne znam, bicepse, tricepse i ne znam, ove, kako se zove, mišiće na grudima, nego podrazumeva davanje celog sebe sa neizvesnim rezultatom, a čovek hoće sad da vidi rezultat. Znači, to je ovako. Znači, opet... 3 nedelje, 14 kilograma manje. 3 nedelje, znamo jezik. 3 nedelje, idealna telesna figura. 1 operacija, idealan fizički izgled. To je to. Znači, to je današnji čovek na način na koji mu je servirano kao stvarnost, da su mu mnogo važni sadržaj. I to nema lamenta, u smislu, to je tako kako jeste. Da vidiš, no mi, kao svaki čovek i hrišćanin koji jeste, kako će on da odgovori na tu ponudu, kako će da shvati da to nije istina, da je to nemoguće, da mu to ne treba, da želi da prihvati svoje postojanje onako kako jeste i da u tom postojanju onako kako jeste daje svoje najbolje moguće odgovore. To je nešto što crkva treba svojim vernicima da propoveda, a ne da propoveda, e ono tamo, tako ne valja. To je tako kako jeste, možemo mi da promenimo. Imali smo 15 vekova priliku da napravimo neki svet koji će biti po merama... Može možda crkva da... Da, ona može maksimumom sobstvenih davanja. Vi odvajate, ok, veru i crkvu kao instituciju, ali ko je veći... Ne, ja ne odvajam. Crkva kao instituciju. Ko je veći, ako može tako se kaže, vernih i po Hristu? Čovek koji je danas poneo komšinici... kesu, ili ja koja sam stavila krst i slavim slavu uz bogatu trpezu i muziku. Šta je tu po crkvi? Crkva treba možda ljude da nauči zašto su se neke stvari poštovali, kako se obeležavaju, a ne da ih moderna svet menja. Pa ne menja, našu. Pravoslavna crkva se trudi da da svoj odgovor, pri čemu i mi živimo u ovom vremenu u smislu... Slave su sada slavne. Dobro, kod nekih da, kod nekih ne. Ne postoji generalizacija. Znači, svi se trudimo da daju maksimum, ali opet hoću da kažem, zato ne može da se apsolutno... Čovjek koji dođe sa slavskim kolačem u crkvu, a vi znate njegovo razmišljanje, kako će on to obeležiti u svom domu, da li ga učite šta je zapravo? Ja uvijek propovedam evanđelje, ali odgovore koji čovjek daje, ja nemam pravo da ga maltretiram zbog toga ili da ga odlučujemo nečega od Božje ljubavi i milosti. Upravo zbog svih onih zapovesti koje su mi date, znači kroz Hrista i kroz postojanje crkve. Znači kad kažem crkva, ja zaista mislim i na vera. Kad kažem crkva kao institucija, to je jedno učestvovanje u široj stvarnosti i organizacionoj, ali ih ne odvajam na taj način. Ja samo hoću da kažem da danas kao institucija ne živimo u vremenu da imamo pravo da bilo kome nešto me naredimo, nego živimo u vremenu gde svakom dato da bude slobodan na način na koji on misli da treba. E, mi u toj slobodi trebamo tu njegovu slobodu da otkupimo u istinsku slobodu, čime? Jedino porukama ljubavi i pozivom ljubavi, a ne nekim zabranama i, kako se zove, maltretiranjima. Ali reći da stvari jesu loše, koje su loše, a šta je sa suprotne strane dobra, to je nešto što... Ne smo u obavezi, to crkva radi od prvog trena, znači ona kaže, ovde ti je
život i ti dođi tu da živiš. Znači, i onda ćemo imati tu radost u sebi. Pa ja sam, sećate se malo pre da. Kako se zove, par minuta. Da. Ja sam rekao da je to dugotrajan put koji zahteva celog čoveka sa neizvesnim ishodom. Sem jednima, to je da putujemo ko vaskrsenju, po čemu ne znamo. A živimo ga i već sada. A vi ste me pitali onda ko je veći vernik, da li onaj koji nosite. Ja kažem, to su neodvojive stvari. Sve trebamo da nosimo cegere, da imamo krst, da nemamo krst, da budemo, da stalno pevamo molitvu u sebi, a da možemo da budemo na ovakvom mestu gde svira muzika, da ne čujemo tu Dobro, muziku. Dobro, a ko nije vera? Pa ne postoji to tako. Znači, nema sudovi su samo kod Boga. Kod nas je samo trud da prenesemo njegovu ljubav. A sud je samo kod njega. Dobro, a to je čoveku nemoguće. To je moguće samo čoveku u Hristu. Znači, da čovek uđe u Hrista i njime ulazi u postojanje Božje i da onda njime vidi. Ima jedna biblijska priča, ona opet je u Matejevom evanđelju, kada Hristos govori o tome ko će se naći sa leve strane i sa desne strane, odnosno pravedni i nepravedni. Pa kaže, kad god ste nekog gladnog nahranili, žednog napojili, neodevenog obukli, posetili bolesnog, posetili zatvorenog, e onda ste, kaže, oni koji su pravedni, kao da ste meni to učinili. I onda ćete biti s desne strane u dan konačnog suda. Znači, to je dan u kome ćemo svi videti sebe kakvi smo i kako izgledamo. A oni koji nisu učinili, to oni će biti sa leve strane koja ne prijeli. Sad pazite, šta je tri? I oni sa desne strane i oni sa leve strane. Oboje ponavljaju isto pitanje. A kako ćemo znati da smo to učinili? Znači, a on im kaže, zato što kad jednom od najmanjih učiniste, učiniste meni. Šta to znači? To znači da čovek nije sposoban da prepozna ko je gladan, žedan, bos po sebi samome u ovom palom svetu, ali je sposoban da u Hristu vidi. Znači, sve ovo što radimo, ako radimo u Hristu, onda smo sposobni da vidimo kako zaista izgleda. I to nije nešto što je moguće spolja, nego je moguće samo iznutra. Zato sam rekao da to nije sistem učenja, ne može se demontira. Vidite, sve ove sadašnje metode duhovnosti, kako se zovu, koje se baziraju na nekom građenju iznutra, to je demontirano hrišćanstvo sa sinkretizmom nekih drugih religijskih delova, koji su opet samo dodaci i opet u mnogo čemu podsjećaju na hrišćanstvo. I to je najveća prevara. Znači, podsjećaju, ali nije. A nije, zato što je hrišćanstvo, ono što sam rekao, celokupan čovek, pa samo nisam rekao u Duhu Svetom. U Duhu Svetom trudi se i ishod je neizvest. A on daje svoj trud i svoj maksimum. A onda da li će imati, ne znam, ako želi pločice, nek vesla, ne znam, nek seče drva, nek radi šta god, hoću da kažem, ali to nije vrednost života koji se danas propagira. Danas se propagira nešto drugo. Suplementi, jel tako? Surogati, brza hrana, mala hrana, hrono ishrana. Znači, sve mora pod nekim pojmom da bude i da ima određeni cilj upotrebe. A to nije u crkvi tako. Znači, kad kažem crkva, mislim na svet, kao zajednicu čoveka i Boga. Ne mislim na, sad baš ne mislim na instituciju, nego mislim na zajednicu čoveka, Boga i sveta. Tu je sve život. Znači, mi živimo, a ništa ne pripremamo se za nešto. I u tom životu možemo da unosimo sve što je oko nas i da osjećamo punoću i kroz svoje nesavršenstvo, zato što smo u Hristu savršeni. Koja je poruka mladima koji sada kreću na svoj životni put? Pa ne, kako bih vam rekao. Hristos uvek šalje poruku. Vrlo je teško ljudima, sećate se početka razgovora, da danas čovečanstvo ne zna put kojim je stiglo do ove tačke. I ovo je njegova jedina poznata. Ja lično mislim da čovek koji je rođen u ovom 21. veku, on uopšte ne može da stvori jednu sliku od onih koje su mu drugačije od onih koje mu se daju sada. Šta mu je važno, šta postoji, šta... Da u toj slici pronađe istinu do Boga, eto ja mu to želim. Zato što Bog nije ni tradicija, ni država, ni prosto mesto na kome živiš, nego je Bog moj najbolji prijatelj s kojim mogu da menjam, ako ne svoju egzistenciju ovde, mogu da menjam svoj pogled na egzistenciju i da se borim za istinitu egzistenciju. Da ne protraćimo život
u prolaznosti i prahu. I to je najveći izazov za čoveka, da se nađe na toj sredini, između ove ponude, koja je prolazna radost, koja je zaista pusta plastika, ne znam, da li, kad gledamo sad, ne znam, najskuplje automobile, oni su plastika najobičnija, neki limovi koji se gužuju, koji nestaju, kao, koji ne može čovjek da veruje da mu je to važno u životu, ili bilo šta što je na ovom svetu, to je prah i prolaznost. A čovjek misli da tom prahom i prolaznošću može da ispuni sebe radošću. A druga stvar je, da kad vidi ovu prolaznost planete, ne potopi se u njenu tugu. Znači, između prolazne radosti i očigledne tuge te prolaznosti, čovjek mora da je negde u sredini, a to je u Bogu čovjeku Hristu. E to ja želim, nije poruka, želim svakom da pronađe istinski smisao koji je iznad te tuge, a izvan ove radosti, nego samo u Bogu, Bogu čovjeku Hristu. Bio je ovo glas života.